studio do Vukašin sa kanala Banana Manana i danas igramo Free Fire. Da, ja mislim da ćemo ovo game imati sreće jer sad sam stvarno raspoložen, tako da mislim da ćemo čak i pobediti prvi game, tako da ajmo da krenemo. Inače možete vi instalirati ovu igricu. Zove se Free Fire, možemo da igramo zajedno, ja se zovem ovdje Vuki Vule 11. I pogledajte prošle klipove, subscribeujte se, lajkujte ovaj video. I sad ćemo da krenemo u partiju. Evo ga, krenulo je. Odmah uzimo ovaj rope. To je ovaj zip line. O, neko je bacio. Cancel. Ha, dva sam uzao. Obožavam ove kokosove. Tako da ljudi, ja mislim da ćemo ovaj game imati sreće i mislim da ćemo po šesti put pobediti već. Hajde da vidimo ako budemo imali sreće toliko, da nađemo dobar loot, dobre puške, dobar loot. Ja ću da skočim. Sad. Idemo dole. Opet nam se pada da. Brže, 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 brže. Ne na krov, ne na krov. Okej, okay, trči. Stani ovdje. Jel mogu da? Ne mogu. Jaj, dobro, evo ih vrata. Pištolj, i gdje mi baš zade pištolj? Nije mi dalo ni pištolj, onda šta? Katana! Yes! Yes, katana! Smačem. Ima da ih hoderem. Lepo uzim tako. Kalašnikova. Ajde, jer možemo ovdje varim? Dobro, možemo. Dobro. Divna bomba. O, šta? Shit. Gdje je pucao lik? Dakle? Ja ne znam ljudi, stvarno dakle lik puca, dobro. A znači odande pucaš? E, ne može sad. Sad si otkriven. Sad ću vidjeti. A neću ti to. Okej. To i kalaš nam ne treba ima. Ohoho. Ovo. Metkove. Bejzbolska palica. Ne treba mi bejzbolska palica. Imam katanu. Što će mi bejzbolska palica? Imam katanu. No sve ću da ih uništim. Ma da ih urnišem. Drči. Ljudi, najverovatnije ću 25. 25. 8. snimati live, tako da ako bude live imao ako bude ovaj video imao 100 lajkova, snimao video kako igramo
ovu igricu sa što više ljudi. Za koju pušku da menjam, kalaš ili ovu? A, ni za jednu. I za jednu neću menjati. Tako da ajde nastavimo. Super, još jedna divna bomba, još jedna divna bomba. Bomba. Lik je sletao ovdje, a nije uzeo heal. Šta? Ima li nešto na krovu? Dobro, nema ništa. Ne očekujem da ima, jer je lik skoro sve pokupio s ovog krova. Okej, ja sam u zoni. Oh, ne, nekom puta, nekom puta. Ljudi, na malo se hilta, moram odmah se hilam. Nema vremena ništa, ako pupim, odmah se hilam. Joj, ljudi, na malkici sam hilta. Dobro je. Mogu sam da umrem. Kako je na bombi? Ja ne znam kako lik toko bombi uspio da nađe. I on je imao katanu. Ha! Ja i on smo imali katane. Imao sam mnogo sreće, mogu sam lagano da umrem. Samo da me jednom pogodi, ja bi umro. Ajde da se još jednom hilom. Joj, za malo. Ajde da ih uništimo sve. Ako pobedimo, morate da lajkujete. Dron, vidim da li će nekoga naći. Izgleda nikog nije našao od sada. I samo stoji u mestu. Ne, pokreći se, pokreći se. Dobro. Da ja krećem ka drugom, trebam da krećem ka tamo. Gdje su likovi? Ja ne vidim jednog lika, ljudi. Koja je ovo puška? Ja sam paket. Ljudi, ja sam u danger zoni. Moram brzo da uzmem ovaj monster tak i da bežim odavde. Ljudi. Gdje si liče? Kako ide? I get out. Ne! Što ona to imala? Ja ne znam kako me ona tako brzo ubila, ljudi. Kalašnjikovu isto imala. Gdje me zajebavaš? Kako sa kašnikom? Možeš tako brzo da bi se ti. Izgubili smo ovu partiju. Ali sljedeću ja mislim da ćemo čak i da pobedimo. Pa onda, ajde da krenemo i sljedeću, samo mi uđe. Oj, što mi je žao što sam izgubio. Ajde, idemo sad odmah. Ajmo, matching.
Ako ovaj video bude prestigao 100 lajkova, snimamo i sledeći sa što više, sa što više može ljudi. Dobre. Daj vamo njega. Daj, idi kod njega. To. Dobio sam. Evo još jedan. Ekstra, ekstra, ekstra. Open. Open, aj. Open. Šta? A, dođa vola. Dobro, ljudi. Ja se nadam da ćemo sada pobedimo. Pa, vidjet ćemo. I napišite mi dole u komentarima da li da snimam live 11.8. ili 25.8. Dođavala, izvinite ljudi. Dođavala. Šta? Izvinite ljudi zbog ovoga, ali... Evo ga. Izvinite zbog toga, nego mi... Jo, ovdje ima mnogo ljudi. Ljudi, ovdje ima mnogo ljudi. Jaoj, jaoj, sad su mrtvi. Možda ovdje nema nikoga. Get out. Brže, brže, trči, trči, trči. Dođava. Trči. Dobro, što nema nikoga. Dođava, izašao sam iz kuće. Šta? A, ima gore, sve je dobro. Trči, trči, trči. Daj, barem neku pušu, hvalim te, Bože. Ljudi, ja ne znam ću. Sletali smo gdje ima gomilu likova. Tamo puca neki lik. Tamo puca neki lik. O, i tamo. Masuva raspocka. Koja nubara? Ova se ne okreće da mi puca. Ljudi. Lagano imala skar. Ona mu je se okrenula. Da je počela da mi puca i da me ubije. Ona je sa skarom. Ona sa skarom ništa. Nijedno me nije pukla. Sad sam... tamo je još jedan lik. Znači... Ljudi, ne zaboravaj ako, i ako ovaj video pređe 20 lajkova, snimat ću onda sam. Ljudi, našli smo snajper. Zamenit ću ga za ovu. Ne, ne, ne. Skar, brže uzmaj. Rad sports car. Gdje nije me vidjela, ja mislim. Ali idem gore da je ubijem. Šta? Ko je ubio? Ljudi, ljudi, ljudi. Ja ne znam ko je ubio. Udak? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Likuša, likuša, likuša. Ne, dođavala ljudi. Ubila nas je. Ljudi, ovo je bila zadnja, ovo je zadnja bila partija.
Nadam se vam se svidio, ostavite like i subscribe-ujte se na moj kanal. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!